Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Danas ćemo raditi brojčani niz za kontakt sa vašom dušom, a i ostalim dušama. Verujem da ste vi već videli ovaj brojčani niz na ovom YouTube kanalu. Međutim, sada ću bliže pojasniti u koje sve svrhe možete da ga koristite, naročito kada imate neke probleme, zadatke ili ciljeve koji su vam hitni za rešavanje, kao i probleme sa članovima porodice. Recimo, može da se desi da je vama preko potrebno neko dešavanje, možda u poslu, možda u porodici, možda neki sudski proces da se reši, možda u porodici da pomognete nekom članu porodice, a najbolje ćete mu pomoći upravljanjem. Dakle, da se sve to u njihovom životu skladno dešava, da se događaji skockaju, kako bi narod rekao, da sve to bude norma Boga. Dakle, kako to radimo? Tako što ćemo se povezivati sa drugim dušama. Sad ću vam pokazati kako ćete to da odradite. I isto tako kad želite da rešite neki problem, a ne znate kako da ga rešite, dakle, isto važi povezivanje sa drugim dušama koje će Bog poslati na vaš put. Znači, Bog dejstvuje kroz njih, a vama donosi informacije koje su vam neophodne da biste vi rešili neki svoj problem. Može to biti i zdravstveni problem, može da bude i porodični, može da bude finansijski, može da bude recimo bankarski, ljudi imaju jako velike problema sa otplatom dugova i kreditnih anuiteta ili dugova po karticama. Dakle, sve to možete lepo da odradite sa ovim brojčanim nizom, odnosno sa ovim što ću vam danas pokazati, brojčani niz i tehnologija. Pre toga da vam kažem da obuka koju sam ja nazvala ZIP, zdravlje i pare, sada je u toku prijava. Zašto smo se odlučili za ovu obuku? Pa uvidjeli smo da mnogo ljudi koji dolaze na učenje doktora Grabovoja imaju baš te probleme i da je to najhitnije za rešavanje. Zato će obuka biti usmerena samo na praksu i da se ispravlja ono što treba ispraviti kod svakog pojedinca tokom upravljanja, a sve u cilju dobijanja vama potrebnih i željenih rezultata. Dakle, prijave idu na +381 607 252 929 ili na mail pišite uspeh100%@gmail.com. Dakle, praktična obuka, zdravlje i pare. Tu ćete dobiti 3 seminara po 1 sat, možete dobiti 3 original seminara po 4 sata. Original seminari su original od doktora Grabovoja koji narod uopšte ne razume i onda sam ja odlučila da to raspakujem, da bude kratko, sažeto po 1 sat, da vi možete to baš onako lepo da razumete i da to primenite. Dakle, to je redovna obuka. A ovo su vam pokloni. Ako želite da slušate dodatne seminare, izaberite još 3 koji vam se dopadaju, daću vam 50 seminara pa sami izaberite, možda vas interesuju različite teme. Nekoga interesuje možda vaskrsenje, nekog interesuje podmlađivanje, nekog interesuje podmlađivanje večnošću, nekog interesuje kako da ima stalnu radost u svojoj duši i u svom domu, nekoga interesuje porodični odnosi. Dakle, izabraćete sami seminari koji se vama dopadaju. Znači, sledeći poklon je da svaki dan radimo praksu tokom 21 dan po 1 sat u večernjim satima i bit ćete obučeni da rešavate zadatke i zdravlje i finansije. Znači, mi ćemo raditi po 1 sat, posle toga ko želi može da nastavi da piše, ja ću odgovarati na sva pitanja koje imate, pa koliko god da traje, ne mora da traje sat, može da traje i 3 sata, koliko budete imali pitanja, ja ću vam toliko i odgovarati i davati konkretno rešenje. Ako imate blokade i strahove, postoji način da se toga rešite lako. Znači, nije sada više potrebno da čekate kad ćete da rešite te stvari, sad to zaista ide brže, zbog toga što prenošenjem silnih seminara drugima, jednostavno predavači dobijaju
ogromne uvide direktno od tvorca i ubrzavanja. Znači, ako sam ja to postigla, ja to mogu da prenesem vama. Onaj ko to nije postigao, predaje, ne može da vam prenese jer nema lično iskustvo. A pošto inače moja profesija jesu finansije, završila sam ekonomski fakultet, odsek za bankarstvo i finansije, dakle, nije to bilo dovoljno, naravno, da ja prosperiram u životu kako ja želim sa tim znanjem, nego sam išla na dopunske obuke kod Amerikanaca i kod drugih i naučila sam mnogo toga i naravno da mi je sve to pomoglo i plus učenje grabovoja da znam da stvorim sve što hoću. Znači, to znanje ću vam preneti, to možete i vi da uradite, ali bitno je da se prijavite na obuku i da radite zajedno sa svima nama, koliko bude nas u grupi, toliko će nas i raditi. I imat ćete trajno, kod vas će biti ti materijali. Znači, praksa 21 dan trajno će biti kod vas. Dobit ćete i knjige na poklon u vrednosti od 200 eura i plus 300 stikera koji vama trebaju samo za rane uplate do 10.4.2023. I ovi stikeri su bitni jer vi možete da izaberete šta hoćete. Možete da izaberete za financije, za zdravlje, za srce, za vid, za sluh. Znači, izaberite 300 stikera i dobit ćete ono što će vam uvek pomoći svakoga trena da možete da zalepite na kožu. Jer čim je broj zalepljen na kožu, on dejstvuje isto kao kad biste upravljali non stop. Dakle, brojčani niz dejstvuje, a ako hoćete da menjate, destrukturirate svoju svest na sve veći i veći uspeh, onda je potrebno da radite koncentracije. Ekstra bonus je rad na vašem ličnom problemu na aparatima doktora Grbovoja PRK1U. Ja imam 4 aparata i drugačiji je rad sa 4 aparata, drugačiji je sa jednim aparatom. Znači, mnogo se više postiže sa 4 aparata nego sa jednim. Dakle, dobijate vrednost od blizu 3190 eura, vi plaćate oko 16 puta manje, to je 200 eura. I u vezi plaćanja se možete javiti na plus 381 607 252 929. Iskoristite rane uplate jer dobijate knjige u vrednosti od 200 eura plus stikere i plus rad samo za vas na aparatu doktora Grbovoja koji se zove PRK1U. Dakle, sad ćemo raditi tehnologiju rad sa brojčanim nizom duše. Bilo bi dobro kada bi mogli da radite ove dve tehnologije istovremeno, a ako ne možete, radite jednu po jednu. Zašto je nama bitan ovaj rad sa brojčanim nizom koji se odnosi na dušu? Važan nam je zato što duša izgrađuje naš život, spoznaju i sve događaje. Znači, vi ne možete ni spoznati neke stvari, a da vas duša nije uputila na taj put i na taj događaj. Dakle, preko duše vi možete uraditi sve, postići sve i bukvalno stvoriti samo pozitivan put razvoja, naravno i za sebe i za svoj rod, mada uvek upravljajte za članove svoje porodice da i oni sami postanu upravljači, jer treba i oni svoju svest da strukturiraju. Vi kada radite upravljanja, to se unosi u kolektivnu svest i tu svetli trajno, kao što se unosi i u vašu DNK informacionu strukturu, jer DNK jeste informaciono polje, tu se unosi informacija i ostaje trajno. Dakle, duša se nalazi u sredini vaše grudi, u predelu srca, i u njoj se nalaze svi vaši događaji od davnina, kao i današnji zadaci sa rešenjem. Vidite ovu sfericu dole, plavu, pa sa ovim belim malim sfericama unutar. To znači da je to zadatak sa rešenjem, problem sa rešenjem, cilj i kako doći do cilja. Znači, zadatak sa rešenjem. Znači, duša izgrađuje i vaše telo i svest i duh, a takođe i sve vaše događaje. Znači, kako radimo? Gledamo u brojčani niz, koncentrišete se. Tu gde je razmak, tu vidite sebe da jasno komunicirate sa svojom dušom, da ste srećni i večni.
i recite svojoj duši šta vama treba sada. Znači, mi se sad nalazimo u periodu kada duša opet uči da opšti sa nama, a mi da opštimo sa dušom. Jer mi smo taj kontakt izgubili. I mi, naši roditelji i praroditelji, i ovo beznađe i toliko neznanje ko smo mi i šta smo to već jako dugo postoji i sada nas Tvorac vraća u svoju prvobitnu matricu, matricu svemoći, u matricu da mi možemo sami sve da stvorimo i da učinimo da ova znanja prenesemo drugima i da drugi isto to mogu da stvore što i mi. Dakle, radite sa brojčanim nizom 598061 razmak, 291319 razmak, 88. Dakle, ovde gde je razmak, tu se pravi pauza u govoru, ne izgovara se razmak, pa bi onda to izgledalo ovako. 598061 291319 88. Tu gde je razmak, gde je pauza, tu ćete videti sebe, da ste srećni, da imate jasnu komunikaciju sa svojom dušom i vidite da je sve oko vas u potpunoj normi. A onda to proširite na ceo svet. Kad vidite sebe da ste vi srećni, onda vidite da je cela populacija na zemlji srećna i to ne samo čoveci, kako ja kažem, već i sve životinje, biljke, sve što postoji, da je srećno i da je večno i da je svaka agresivna nota nestala. Da su nestali i političari i novac, jer ni to nam ne treba. To su sistemi za porobljavanje. Dakle, mi gledamo sada u ovaj brojčani niz. I da biste imali kontakt sa svojom dušom, da saznate šta su vaši ciljevi ove godine za 5, za 10 godina ili duže od toga, koliko dugo radite sa dušom? Radite non stop. Znači, ne radite samo danas, dva, tri, radite ceo život. Ceo večni život se radi sa dušom. Treba da znate da duša ima svoje ciljeve na kojima radi milion, dva, tri miliona godina unapred i ona te ciljeve radi jer su joj od Boga dati. Međutim, duša i te kako ima obavezu da rešava i naše ciljeve, ali onda kada vi uspostavite kontakt sa njom, kada budete mogli svoju dušu da čujete, da osetite i vaša duša će vam uvek dati konkretna rešenja i informacije i upozorenja kada su upozorenja potrebna. Dakle, ja sa svojom dušom komuniciram non stop, to mi je jako važno i kada ide neki događaj koji ja naravno ne želim, niko ne želi da mu se ništa negativno desi, ni njemu, ni članovima porodice, ja osetim kako meni duša igra. I odmah se zaustavim i pitam šta je u pitanju. I onda dobijem odgovor. Trebaš da upravljaš za to, to i to, pogledaj šta ide i obično to što vidim, to nije dobro, to je nešto crno, ali ja imam moć i vi imate moć i svi imamo moć da sve transformišemo iz informativnog polja u večno dobro. I onda se to nešto negativno neće desiti. Dakle, ako vi imate problem neki u porodici, šta ćete raditi? Spajaćete svoju dušu sa dušom tog člana porodice. I to izgleda da jarka svetlost iz vaše duše se povezuje sa jarkom svetlošću iz duše člana porodice. To možete raditi, recimo, i sa vašim prijateljima, poznanicima, sa onima koji možda na neki način utiču na vas, možda je to vaš šef, možda vaš direktor i tako dalje. Vi ćete tim povezivanjem od duše ka duši jednostavno prenositi znanja večnog života. Samo recite, prenosim sva znanja Boga ovoj duši da se ova duša probudi, da bude u normi, da živi srećno. E sad, šta će se desiti ako vi recimo imate neki problem, a ne znate kako da ga rešite? A ne znaju ni da vas posavetuju, ni prijatelji, ni porodica, ni advokati, ne znate. Ako je zdravlje u pitanju isto, ne znate. Ne znate kako da sve ono što ste čuli i što je nešto protivurečno, kako iz toga
da dobijete pravu meru za vas, pravi događaj za vas koji je pozitivan. Šta radite? Jednostavno, kada radite koncentraciju sa ovim brojčanim nizom, stalno imajte u mislima i gledajte kako se povezujete sa svim drugima, onima koji mogu da vam pomognu da vi rešite vaš problem. Znači, ako vam se prikaže 100 ljudi, milion, troje ljudi, radit ćete. Znači, samo spajate svoju dušu sa dušama svi koji vama mogu da pomognu. Isto, recimo, ako imate sudski proces neki, spajate svoju dušu sa dušama svi koji učestvuju u tom sudskom procesu, i sa advokatima jedne i druge strane, i sa sudijom, sa svima, bukvalno, ulazite u stanje dubokog mira i spokoja. I onda se sudski proces rešava i dešava na način koji je vama najpogodniji i koji je u stvari norma Boga. Dakle, na ovaj način vi možete isto da dolazite i do poslovnih partnera. Znači, spajate svoju dušu sa svim dušama kojima je potreban vaš proizvod ili vaša usluga. I onda ostajete u ovoj koncentraciji duže vremena. Ako želite da imate, znači, stalne klijente, da imate stalnu prodaju svojih proizvoda, svojih usluga, bolje vam je da odvojite dnevno pola sata vremena da radite ovu koncentraciju i da sve kod vas ide dobro, nego da imate probleme u poslovanju, u biznisu ili već u nečemu drugom što vas tišti ovoga trena. Kad radite sa ovim brojčanim nizom, trudite se da stavite ruke na svoje grudi, na svoju dušu. Ako to ne možete, vi samo zamislite da ste stavili svoje ruke i to isto. Isti efekat ima. I onda, pošto je duša jarko plave boje, znači onda ćete se konkretno vi koncentrisati na ovom brojčanom nizu i ovde da je razmak vidjeti to što vama treba. Ako je to sudski proces, vidite da je rešen po normi Boga i da ste srećni. Ako je to kontakt sa članom porodice, već sam pričala da sam bila iznenađena kada sam videla koliko njih koji dolaze na obuke imaju neke probleme sa članovima porodice. Ili se dešava da deca ne govore sa roditeljima iz sasvim nekih levih razloga. Znači, uopšte razlozi nisu validni, ali eto, dešava se. Ali šta možete da uradite? Povezivanje svoje duše sa članom porodice, to sam vam već rekla, i ceo dan to držite u svesti. Vidjet ćete vi kako će brzo da počne se menja situacija. Jako brzo. Ili vas zovu telefonom, i hoće kontakti, sve počinje drugačije da se dešava. Ali ako vi uložite vreme u ovu konkretnu tehnologiju, ako radite sa tim. Znači, uvek ide povezivanje vaše duše sa dušom tog nekog drugog čoveka. I hajdete sada da uradimo koncentraciju na ovim brojčanim nizom 598061. 2913198888. Radit ćemo 5 minuta. I posle toga vas molim da dole ispod klipa napišete kako je ovo proteklo kod vas. Pa kad dobijete rezultat, ako radite duži vremenski period, opet se vratite, molim vas ispod ovog klipa i dajte napismeno da mogu i drugi da pročitaju šta se sve može postići sa ovom tehnologijom. Ja sam samo sa prvom tehnologijom, kontakt sa dušom, znači kad stavite ruke na svoju dušu, ja volim da stavim ruke, a ne da zamišljam, jer kad zamišljam, onda mi misli lete tamo amo i odjednom vidite da ste odlutali. Najlakše je kada stavim svoje ruke, znači imam osjećaj, i komuniciram sa dušom. Duša mi da. Ili da vidim jasnoviđenjem određenu sliku, ili dobijem intuitivni glas, ili jasno osjećanjem imam razlivanje miline, lepote, radosti života u celom telu i onda mi ide jasan glas, uradi to i to.
Kako ćete vi spoznati kako vam se duša obraća, to je već na vama. Vi treba da pratite svoj razvojni put. Kod svakog to može biti drugačije. Neko će da čuje, neko će da vidi, neko će imati jasno znanje. Odjednom znate šta je prava odluka, šta je pravo rešenje za vas. Prosto znate i znate da je to 100% tačno. I krećemo sada da upravljamo narednih 5 minuta iz stanja spokoja i radosti. Volite sebe, volite Boga, volite vaše rezultate i ceo svet.
Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Dakle, možete pozvati na plus 38 1 607 252 929. Poljubac svima.